Pozdrav ljudi, čekaj, radim. Čekaj. Visti dlaka, lijanu imaš na kačketu. A ja bih ga, brate, kad se linjam. Pozdrav ljudi, Radin i Ronin podcast, nova epizoda, naši današnji gosti, prvaci sveta u basketu 3x3, Strahinja Stojačić, najbolje rangirani 3x3 košarkaš na svetu i selektor naše reprezentacije. I legenda. I legenda 3x3 basketa, Marko Ždero. Veliko mi je zadovoljstvo što su ova dva fenomenalna lika danas sa nama. Još mi je veće zadovoljstvo što je Miša Ronin na levom krilu kao co-host današnjeg podcasta. Nije ga bilo u par poslednjih epizoda, ali zbog ovakvih genijalaca je morao da dođe. Ljudi, hvala vam što ste, evo, odmah nakon osvajanja titule prvaka sveta došli kod nas u podcast. Hvala na pozivu. Da. Čast. Inače, Strahinja ne zna jednu stvar, a to je da je njegov ćale, Zoran Stojačić, bio jedan od mojih idola mladalačkih. Iako smo se družili i poznavali, tvoj ćale je možda jedno 4 godine ili 3-4 godine stariji od mene. Ja sam igrao košarku, ono sve, kadet, junior i voše, leva, desno, kad je tvoj ćale došao iz Renjanina, je li tako? Ao, ja i moj pokojni ćale, mi smo obožavali tvog ćaleta i taj lepršavi stil igre koji je on imao. Igrao je za Vojvodinu, jako dobro poznajem i tvoju mamu Snežanu. Oni su tada bili mladi par koji nam je onako isto svima imponovao. I eto, to moram da kažem. I nedavno sam upoznao i tvog fenomenalnog brata Stefana. Pričat ćemo i o tome malo kasnije. Ali evo, prvo ajde da kažemo, da krenemo malo od Marka. Marko, kakav je osjećaj nakon ove titule u Beču i nakon one sjajne atmosfere i tog sjajnog preokreta na kraju finala? Koliko si ponosan na ove momke s kojima radiš? Pa ponosan sam. imamo i neku šalu na tu temu. Ono, ja volim da kažem da sam ponosan. Ponosan sam bio prošle godine, pogotovo posle svetskog prvenstva prošlogodišnje, kad su Strahinja i Branković, igrači inače koji ja treniram i treniram sam i u klubovima, to jest u klubu, prvi put nastupali za reprezentaciju, gde je bilo njihovo, da li je to njihovo boostovanje, bilo samopouzdanja pre samog takmičenja. Sam im rekao, nije isto igrati klubsko takmičenje, svetsko prvenstvo. Aj, kao šta pričaš, turnir kao svaki turnir. Međutim, kad su vidjeli u stvari oblačenje tog dresa i predstavljaš svoju državu negde na ne, predstavljao mi svoju državu i na klubskom nivou, ali ovo ima onako dodatnu težinu. Kad smo završili to prvenstvo prošle godine i osvojili ga, onako imali smo 10-15 dana posle toga, svaki dan sam im slao poruke da sam ponosan na njih. Tako da, apropo ponosa, imamo malo i zezanja taj račun. Ovo svetsko prvenstvo je bilo najjače svetsko prvenstvo, da sada to mogu da potpišem od kako postoji 3x3. Zašto najjače? Zato što je ova predolimpijska godina, sve federacije skupljaju poene za olimpijske igre koje su sledeće godine. U novembru je presek stanja i prve tri federacije po bodovima idu direktno na olimpijske igre, ostali se bore kroz kvalifikacione turnire. Sve federacije koje imaju novaca počeli su nevjerojatno da ulažu u basket 3x3. Ne znam, američka reprezentacija Fridet, koji je NBA igrač, verovatno ste spremili tu pitanja i na tu temu, ali ajde evo da se, mislim, to je čovjek koji je igrao NBA, koji je igrao Euroligu, Panathinaikosu, imao iza sebe ozbiljnu karijeru, jedan, mislim da je najbolji strelac u istoriji kineske lige. Tako da, takav jedan čovjek u 3x3 ima posebnu težinu. Jako takmičenje, mi igrali na krilima samopouzdanja i toga što radimo što smo radili u protekle 3 godine, da se zna ko šta, gde, kako. I nekako onako to finale, sam taj preokret, mislim, to je za istoriju. Svi me pitaju kako se osjećao kao u tim trenucima kad smo videli. Tu sam bio najmirniji, zato što sve pre toga smo radili katastrofa i bili baš loši, pogotovo u odbrani. I to stalno ponavljam i ponavljaću stalno, iako njega to možda malo nervira. Pogotovo što je on posebno bio loš u odbrani u tim trenucima, ali svakako smo ispisali istoriju. Ali izvadi on na kraju. Jeste, izvadi on na kraju uvek, ali to je konstantna borba između nas i stručnog štaba i njega oko tih nekih stvari. Tako da, jesam ponosan i mislim da je ovo, onako, tabamo dobar put za olimpijske igre sledeće godine. Tako da, eto. Bravo. Strahinja, ti si izabran za MVP-a turnira, izabran si, odnosno prvo rangirani si igrač trenutno na svetu. Međutim, veoma si skroman i uvek kažeš da zapravo
su tu jako male razlike, da je bez tvog tima to sve neizvodljivo. Rekao si čak u jednom intervjuju da si se malo švercovao u odbrani na određenim utakmicama, pa si posle vratio ovamo. Dobro, to je morao zbog trenera da kažeš, ovaj kritikuje stav. Da. Kakvi su tvoji utisci? Imali ste fenomenalnu podršku Srba koji žive u Beču, bila je divna atmosfera. Kakvi su tvoji utisci sad ovako kad se malo sve sleglo nakon ovog posljednjeg turnira? Generalno, ajde krenemo od početka, to utisci sve. Mi smo došli da igramo protiv Madagaskara prvu utakmicu, gde Madagaskar, koji dođe gleda Srbija, Madagaskar, mislim, očekuje se da će bude relativno dosadna utakmica. I mi ulazimo na teren puno, ja sad da ne preterem, ali ja stvarno mislim da je protiv Madagaskara bilo 1500-2000 Srba na utakmici. I tad se već vidjelo da je to, da će biti koliko god ljudi s naših prostora uspe da uđe, da će ući. Da. I jednostavno kako je raslo takmičenje, tako i podrška rasla i na kraju, opet da ne preterujemo, ne mislim da je 2, 3, 4 hiljade ljudi ostalo ispred Srba, da kažem, gledalo na video bi imao utakmicu. Možda je bilo kao sabor trubača u Guči, sa muzikom, znači, podrška, samo jagnje su, bukval, što jagnje sa strani su okretali u toku utakmice. Bilo neki pesam. U jednom trenutku, ajde, opet počeli su oni, vide roditelje sa decom, deru se preko tribina, šta ćeš, akreditaciju, majicu probaš da uvedeš. Stvarno je bila potražnja za ulaskom, neverovatno. Tako da mislim da u Antwerpenu prošle godine je bilo isto baš dobro, ali ovde je bilo nestvarno. Jedan od ljudi koji je bio u publici je moj dragi prijatelj Filip Dedić. I sinoć smo bili zajedno pivo svratio ovde, inače živi u Beču i poklonio mi ovu kapu Denver Nuggetsa, na koju sam nenormalno ponosan. Hvala ti, Fićo, morao sam odmah da je obučem. Ja mu kažem da ste vi sutra gosti, ja, on je lupo glavom u zid što mora ujutro se vrati u Beč. Kaže, jebote, teo sam toliko da se slikam i tamo sa Dr. Strangeom, ali toliko je bila, kaže, navala i sad ga propuštam i kod tebe Miše u emisiji. Znači, ostavljate apsolutno uticaj na te klince, razumeš, postajete sad već ipak tu neki idoli nekoj određenoj grupi ljudi koja se bavi basketom, ne tako? Ma nestvarno, ljudi, ja kažem, mi smo izašli ste sa utakmice, kako adrenalin, euforija u trenutku, izlaziš i vidiš, stvarno ne znaš koji broj, kažemo, dece, uglavnom što je normalno, ali stoji i čeka, potpis, sliku, na kraju se Dača trener dava neke peškire koji su bili tu kao bilo šta. Njihovi peškiri, oni skaču, može peškir, stvarno neverovatan osjećaj. Da. Miške, i ti i ja smo se u mladosti bavili košarkom, to možda, ne znaju svi, znači nama četvorici ovde je za firma zajedničko da smo sanjali karijeru profi košarkaša, pogotovo tu neku NBA ligu. Ja sam upravo to teo da kažem, čovječe, gledam i sedim i onda se setim mog detinjstva. Mi smo ove stvari videli u filmovima, to je bio ono isceniran neki naučno-fantastični film gde si ti mogu da vidiš ovakav turnir i gde je toliki hajp oko ovog sporta, oko basketa 3x3. To smo gledali u filmu samo, to je nama bilo sve nestvarno. Stvarno nestvarno. I sad gledaš još način na koji vi igrate, koje je to brzirano dodavanje, iz koje pozicije vi dajete poen, to je kao Space Jam, onaj crtani sa Michael Jordanom, Mike. Gledam ja mislim, da se nisam bavio tim pa da kažem već znaš koliko je teško iz tih pozicija dati brzo, fantastični ste, Mike. Ja, apropo Miše i njegovog basketa, moram samo da kažem jednu stvar. Ja sam malo zakačen njega i njegovog brazera dok sam bili ja i tako. Igrao sam basket na Đačkom. Sećam se naš prvi turnir 2013. godine, posle osvajanja prvog svetskog prvenstva. Organizacija nešto na Đačkom, igra se neki streetball. I mi su kao sad tu svetski prvaci, jer kao mi favoriti je, ulazi Miša, sećam se, Miša Burazer i još neka dva njegova, Mare bio, još ne sećam se četvrtog. Ljudi ulaze, četiri gromade na teren, okej, neke crne majice, okej, što smo igrali smo. Mi smo do polufinala. Jeste, pa vrati, ko smije da vas pobedi. Nemoj daj, sad oduzimaš. Ipak su mi umeri, tu su bili neki pasovi, neki mani. Dobro, mi smo na Mišiće sad igrali ranije. Igrali ste dobro basket, bilo tvrdo. E, ali moram ja da pitam nešto. Sad ti si pionir sad svega ovog. Tvoja ekipa je osvojila prvo svetsko prvenstvo i vi ste ti koji ste doneli taj hype ovde. Sad kad gledaš od tog vašeg prvog turnira do ovog sada, koliko je to sve evoluiralo, koliko je to sve napravilo? Baš je poraslo. Baš je poraslo. Mislim, nije ni realno koliko je poraslo. Mi smo
pričamo da li je sport profesionalan, nije sport profesionalan i dalje tu nešto fali nekih sitnica u samoj organizaciji da bi ti svi momci koji se bave sad trenutno basketom da bi profesionalno mogli ovo da radi, da žive od ovoga. Mi imamo tu sreću da jesmo, jer smo negde sve ovo vreme od početka najbolji i onda imali smo faza 2014-15. Kada se prepoznao neki sponzor iz Abu Dhabija. Imali smo u celoj toj godini malo podršku i države u vidu tih nekih stipendija kroz to što smo donosili medalje državi. Pa da kažem da smo mogli da ne radimo ništa i samo da peglamo basket, da treniramo basket. Ali to je bilo već 2017. onako, od 2012. kad smo počeli, tih 5 godina je bilo borbe. Ja znam, mislim, ja sam radio dodatno neke poslove i išao na trening i išao na turnire. Imao sreću da su mi ono gazde bile okej, da me puštaju vikend na turnire. Već kako sport postao olimpijski, automatski se pomera ta granica i pomerala se granica i prizmanija tih nagrada i svega. To je pomerena je granica, tako da, ali što se tiče same igre, tad u tim trenucima sve je bilo instinkt. Ništa tu nešto bilo, nije bilo treninga, nije bilo... Znamo se naša tvorica pa smo funkcionisali tako, vidi se da se znamo da dugo igramo zajedno. Sad već to jedna odbrana, druga odbrana, treća odbrana, ono, pet različitih akcija, od pet različitih akcija, varijacija na temu, ne znam, žive igre, tranzicije, već je postalo onako, jest. Jako puno ljudi se bavi, voleo bih i da ova moja strana, trenerska strana, ona je relativno mlada, zadnje 3 godine, da kažem, da je počelo da se pojavljaju trenera. Ima klubova, da se više? Ima i klubova, ima i trenera, da i to je sad, ajde, da to omasovimo što više. A koliko sad na državnom nivou ima klubova? Koliko ima u Novom Sadu, koliko ima u Beogradu, ili ima dosta klubova? Pa pazi, imaš 3 lige, profesionalne kao profesionalne. Jebi ga sad, ali su profesionalne, su amaterske pitanje, ali imaš 3 različite organizacije koje prave turnire po Srbiji. Znači ti na svakom turniru imaš po 10, 15, 20 ekipa, tako da ima baš mnogo timova. A koliko često? Svaki vikend i po 2 imaju. Ima baš mnogo, u Srbiji se baš igra basket i to... Ne znam, evo ja gledam tu po Instagramu što je danas Brankela prokomentarisao, gledam juče, jedni bili drugi, sutra prvi. Kako, i onda se vratimo na te neke, gde smo i mi počinjali, tako po Srbiji igraš. Realno, to je neki najteži period da kažeš, da isplivaš kad trebaš te neke početne turnire da igraš. Mislim, ja ću se, sad meni to odzvalja u glavi, mislim na to oni da se često vraćaju i treba da se vraćaju, da se podsete. Oni su, 2021. bila je olimpijska godina, Dača i ja, treneri koji se bavim UBOM, smo bili sa reprezentacijom, nekako malo zapostavili njih koji nisu bili ta deo reprezentacije. U jednom trenutku počinje sezona, ostaje se bez love, tačnije to nešto sponzorstvo koje smo imali, potrošilo se na 2-3 putovanja. 4 vikenda za redom bez nas su gulili turnire po Srbiji, oko 1000 evra su nagrade u Srbiji za turnire. 4 vikenda za redom su išli, igrali srpski taj tur da se uzme, znači to je bilo pre 3 godine, da se uzme da se uzme novac da može da se kupi karta za nešto tamo što nam je falilo, znali smo napred da igramo taj neki challenge. I odemo ispadnemo u grupi. Da, ali nije bitno, ali hoću... Poginuli 25 basketa i otišli u Francusku, izgubimo. Jeste, ali hoću da ti kažem koliko je to dok danas, oni sad više to... To je ono baš daleko sad od nas. A koliko je pala motivacija sada, baš zbog toga? Nije. Nije pala motivacija? Motivacija fali malo za trening. E pa, dobro mislim motivacija. Pogotovo, mislim, ajde, i to je sa naše strane malo razumno je s obzirom da je svaki vikend neki turnir. Nema tu sad prostora puno da se trenira. Ali, na primjer, za njega kritika ove godine, na primjer, sećam se prošle godine, početka sezone, bio je fokusu, zove, šutiram, poboljšamo ove. Ove godine je malo bilo drugačije. I zbog toga bio samo najbolji igrač bez prvenstva. A ima da to, da se. Ali, negde, ja kao trener volim da slušam njih kako se oni osjećaju, jer sam ja bio igrač, znam koliko mi je to bilo teško, ali opet, s druge strane, da ih podstreknem za tih nekih 5% više nečega da se nešto uradi na treningu. Jer je stvarno, ajde, ja volim da povučem paralelu, vi se bavite tim borilačkim sportovima, to mi je ono ozbiljna jedan sport. Mala je razlika. Ali ima ovde, meni je razlika samo što ti ovde treba da se izboriš sa nekim ko te lupa po glavi, ovde ipak ubacuješ loptu u koš, ali ovo je fajterski sport, naš basket je fajterski sport, fizički prezahtevan. Ja sam više povredio na basketu nego u kickboksu.
Jel vidi, ovde znam ko mi je protivnik, znam odakle ide i spreman sam na to što dolazi da me se bije sa mnom. A na basketu ovaj ti lakat zavali sa strane, šutnete, skoči, zglobovi su mi bili svaki treći basket, ispadne kolon, ispadne, skoči s tobom, ovo on padne, slomiš ruku. Znači, ne znaš ko te odakle gura, zašto ti opasnost je svugde, stano. I muški je sport. Jeste, ti si imao prelom, nekoliko, imao si, jel tako, prelom? Samo jedan, ali tu sam baš dok sam košarku igrao davno. Sva sreća, kud sam u drvo, povreda, generalno nas, igrača u Ubaj, da kažem, i na cijelom turu, baš malo ima povređenih igrača. I sad se ja vraćam na to, da ajde, osim Stefana, mog brata, ja ne znam još jedno igrač koji je nešto ozbiljno povređen bio ili jeste da je preskočio određeni deo sezone zbog povrede. Nezgodno je, nezgodan period je ako pričamo o povredama, to će ajde kondicionalni treneri, fizioterapeuti bolje da pričaju, ali iz mog iskustva ta tranzicija iz 5 na 5 u 3 na 3 odmah, te godine. Kad ti složiš 5 na 5 sezonu, obično ne odmoriš ništa, nego se prebaciš da igraš 3 na 3, taj period je jako setljiv, jer je totalno drugačija kondicija, tamo negde na neke kontakte na koje nisi, na kojih ni nema pre svega, ovde su normalni, i onda telo trpi do jednog momenta, ali taj period je najgori. Svi koji su se prebacili da samo igraju basket, nema toliko sad, mislim, dešavaju se povrede, nesreće i ovo, ali ko vodi računa o svom telu i... Da spomenemo, apropo vođenja računa o svom telu, malo i naše neke sponzori, prijatelji emisije. Jedan od njih je Kregatin, fenomenalan proizvod na bazi kreatina. Imate dole u opisu profila njihov internet sajt. Vidite, to je sve upakovano ovako i lepe te porcice. Ako naručujete, promo kod je Radin Ronin. A imamo takođe i saradnju sa Ogistar Shopom. Imate kod Ronin za 15% popusta na sve njihove proizvode. Takođe sad su i u Hrvatskoj, imaju svoju tamo ekspozituru, znači ogistra.hr, isti imate popust na isti kod. Znači Ronin, ukucate kao voucher, imate 15% popusta. Sada ne bude, ali ja stvarno pijem Kregatin zadnje dve godine. Stvarno? Bravo majstore. Zadovoljan generalno. Uvek imam koliko da ga pijem, to mi je jedino ono što ja ne mogu da sebi nabacim koliko kad ide, ali generalno to je... Ni proteini, ništa ne konzumira, samo Kregatin. Samo Kregatin, stvarno, bravo, stvarno. Da. I oni su to ovako dosta dobro upakovali. To je odlično kad nađeš svoje suplemente, ne rade svakog sve isto. Pa tako, ima dve godine. Ima, ja sam počeo sa Nemanjom, sam pričao i meni je ono... je bilo interesantno to što rekao, uzeo sam na sebi da probam i ja uvek sve te suplemente probam na sebi. Da. To što kažeš, vidim da li mi igra, ne igra. Pa sam im ja, ono, dobro je meni, probajte, evo, se zadržu. I super je kod kreatina što ne navlači vodu. Da, tako. Od onog otrinačkog bumba, od monohidrata, razumiješ, on je za ono za bildovanje, ali ovo je sve odlično. Znači, ljudi, ispod imate sajt, Radin Ronin promo kod za Kregatin, a za smo ga izreklamirali, je. To je bilo kao dogovoren. Kod deka. Jebote deka. Ne, stvarno, veliki pozdrav za našeg drugara Nemanju Milovića, koji se time više bavi od nas. Moje sledeće pitanje ide za Strahinju. Strahinja, taj tvoj prepoznatljiv imidž sa brkovima Dr. Strange-a kad igraš turnire, mi se jako sviđa, ali onda ne kontam zašto kad završiš turnir uvek obriješ brkovi i onda puštaš ih da ih rastu do sledećeg turnira. Ima tu neka fora? Generalno, me i ne prija da ih nosim. Nije mi ne prija, nego ne volim. Generalno, smetam i svrbim i to, pogotovo avioni. Mi smo, realno, da ne preterujem, 30% našeg vremena smo u avionima i putuju tamo, vamo. I onda stalno, ono, pogotovo su bile maske i to, ne možeš, stvarno me iritira. I onda nekako skinem kad god sam u mogućnosti, ali tempiram da uvek na turnirima imam. Tako da sad sam skinao, idemo u Mongoliju, već su danas počeli na Fibinim sajtima prave sliku mene i Lignjoslava i on kako leči ispred groba i kao brkovi na grobu. I sad su baš su napravili dobro zezanje od toga. Ali objasnit ću vam to malo bolje, nije to zbog imidža samo. Da, da on generalno bude prepoznatljiv mi smo krenuli da idemo u Japan prošle godine na turnir. Prvi otvaranje sezone, to je prvi i posljednji kao najbitniji turniri u godini. Najveći nagradni fond, samo pozvane ekipe dolaze. I mi smo stigli u Japan, nisu nam stigli koferi, a ja sam imao male, planirao sam da ih kinem skroz, nikada od tada nisam puštao brkove, a tad su bili mali, ali su se već videli. I nisu stigli koferi, kako ćemo sutra utakmica, nema veze, otišli, kupili gaće, čarape, šta nam treba za utakmicu, dresove dobijemo uvek pred prvi turnir.
i tako otišli ostali brkovi. A to je da kažemo, ajde, u tom trenutku bio ubedljivo naš najveći rezultat, osvojimo taj prvi turnir. I to je ono bio baš, hajp se desio nama lično oko tog turnira. Nije da nismo očekivali, ali, baš je ono ozbiljan turnir. 10 najboljih ekipa učestvuje svaki godin na tom turniru. I ostali brkovi, posle toga se desilo Ždero prvi, aj sad nemoj da iskidaš. I oni deki su najviše forsirali tu priču, nemoj, možda je sreća i mi u Manilu i osvojimo i Manilu. Ostaviš je brko i znam, sledeće svetsko, sad ih ne smer skinuti za svetsko. Ostane i svetsko, osvojimo i svetsko i od onda je bilo ok, od sad igraš uvek brko i ostalo. Tako da, što najgore, sad su počeli baš da budu prepoznatljivi. Yes. E, ali ja nisam ispratio, ko ti je dao nadimak? Da, to nisam ja skonao. Vojs taj u principu, on daje nadimke igračima, on ima tu neki svoje taj što je glavni za stream. Da, da, da. Da. I to je vjerojatno zbog imena Strahinja, pa njega podsjetilo na Strange. Da. I da, tako da, i ostane. Pa kao što je u principu i Jokića, Joker zbog da. Joker, ova, i Noleta i tako dalje. Kad smo već i sad sam imao smiješno, izvini, skinuo sam brkove, kad sam imao sam prva dva, tri dana i ulazim u pobera i neki deca, mislim deca, priječno izbedio je sedio kad skrile zare, gde su brkovi, gde su? Da, da, da. Bilo baš onako zanimljivo. E, a koliko je te masa zaustaje na ulici? Pa dosta. Bez brkova ništa. Eh, to sam ga kažem. Prva tri dana je baš bilo onako, ajde, tu neku scenu koja je stvarno mene onako malo nepogodila. Bilo čudno, ulazimo u Durmitor u kafanu u Beogradu. Kako smo ušli, odjedno cijela kafana počne da aplaudira, da tapše, ustaje. Wow. Mislim, ono, prvi put sam doživio da kažeš, ok, na terenu je normalno respekt, i post terena je normalno. Respekt van terena. Da, ovo je nešto ono stvarno, gde smo svi iznenadili, ulazili smo ja, Ždero, Dača i majstor. Baš ono, lepo. A čudno, znaš ti kako se ponaš, ok, javiš, ti si mi malo, ono... A Markoni, kako si ti to doživljavao u svoje vreme? Pa znaš kako, ovdje po gradu nas prepoznaju nas, isto, da. Isto, urbane legende. Ovo, jeste, ali i bilo je tako ti situacije. Ti hajpovi su posle tih prvenstva najozbiljniji. Ali se uvek to zadrži se određena količina ljudi koja prepoznaje. Ali to za kafanu je ono najbitnije. Šta briga, to je najbitnije za kafanu. Da je Srbija najbitnije, da je glavni u kafani. Da mogu da uđu ono, na pozivi, kao ti, ajde kao ti uđi. Da. I sad smo pričali, bilo je prošli godin Antwerp je bio hajpovan, stvarno. Ajde, to olimpijadu nisam igrao, ali ne mogu ja o tome pričati kako je bilo. Ali između prošle godine i ove, pa meni lično, 50 puta jače ove godine. Ove godine baš da li su bili jameri, da li si gubio 19-15, vratio se, osvojio. Sve su bile tu. Da, Jimmy ja se sam poklopio bio ono, da igra prvi znaš, put. Ono, baš i high bio od svih utakmica. Da. Plus, znaš šta je tu isto? I ja Beč. Mislim, i Beč domaći teren. Beč pun na domaći teren, naravno. Plus, znaš šta je sad pomoglo? Što su ovi shorts i reels ti na društvenim mrežama postali toliko popularni, ja bukvalno koju god da sam društvenu mrežu otvorio, uvek mi iskakao taj kraj te utakmice, vaše slavlje i tako dalje i tako dalje. To verovatno ima ono milionske preglede i to mi sad verovatno ono jako donelo popularnost. Sigur. Jednostavno ta forma koja funkcioniše u mom Mišinom podcastu, jer se ti kratki isečci iz naših emisija da, ono, gledaju svuda na tim YouTube-ovima, TikTok-ovima, istom su to milionski pregledi. Tako da jednostavno ta neka tehnološki pomak u nekom pravcu je nekom, ono, kako se kaže, nekom brat. Jeste, nešto ko pametno koristi te momente. Ono. Da. Ždero, znaš šta me zanima? Koliko je pričao si o toj tranziciji, vi ste svi naravno počeli da trenirate, igrate košarku prvo, tako? Dlaka opet. Da. Brate, vijaju ga ove dlake do lijane. To je neki znak. Kad bi znao brčije su, lakše bi bilo. Moje nisu. Ta tranzicija, znači počeli ste igrati košarku, meni su ovi neki moji tamo u kvartu na Keju rekli, ja, Ždero ti dolazi, kaže, sutra recimo igrao je, kaže, jednu sezonu u Radničkom, ili tako? Ja sam isto igrao Miške jednu sezonu u Radničkom, nisam sve igrao u Voši i mnogo volim Radnički Zeppelinare. Kakva je ta tranzicija sad iz košarke u 3-3? I kako čovjek donese tu odluku zapravo? To je pitanje i za jednog i za drugog. Ok, znam da je tebe Stefan, ja mislim, u to uveo, tvoj brat, ali znaš, kad doneseš tu odluku, sad ću da se bacim na 3-3? Pa znaš kako, ja ću biti iskren, u mom slučaju, ja nešto nisam bio perspektivan košarkaš, 5-5 košarkaš. Imao sam tu nekih
nekih lepih sezona kao klinac i taj radnički, krenuo je hajp oko radničkog B liga, to je bio moj neki limit tad u tom trenutku. Povreda, pa sam, ali nekako košarka i ljubav prema košarci me je uvek držala, ne znam, leti basketa, turnira, milion, taj neki materijalni moment isto, odeš, odigraš turnir, pa uzmeš neku kintu preko leta da imaš. To, mene je to držalo, ekipa, drugari, jer mi smo non stop peglali basket. Stvarno, taj teren Đačkog, Mašinca pre toga, kad setim, kad sam došao u Novi Sad, isto bio non stop pun, igrao se jak basket, posle toga Limani. Kako sam upoznavao Novi Sad, inače nisam, u prvom srednjem sam došao iz Bačke Palanke, tačnije Karađorđeva, u Novi Sad. U školu, kako sam upoznavao Novi Sad kao grad, tako sam upoznavao i terene gde se igrao dobar basket. I to me uvek vuklo da igram. I tako smo i krenuli, iz te neke ljubavi prema basketu, prvi turnir nekom Svilajncu, 1000 evra nagrada, ajde kao idete tamo, sponzor nam je bio neka kladionica tad u tom trenutku, i otišli, osvojili taj, kao, to je bilo kao najjači turnir u Srbiji. Savić, Bulut, Toma Ivošev i ja ekipa. Wow. I trebamo da idemo, Bulut je bio tu, ona se vukao jer je on bio u kontaktu, pre toga osvojio Red Bullov onaj turnir 1-1, imao je neke informacije oko toga da će se dešavati turniri po svetu i ona se vukao u to, ajmo u Bukurešt, ajmo u Talin. Mislim, mi odemo u Talin, platimo karte za Estoniju, ne znam, nija, po 700-800 evra po čoveku, odemo tamo, budemo treći, uzmemo 300 evra. Znači, ono minus teški. Ali nas je to nekako, ono, daj, hopo, idi radi, zaradi pare, pa da možemo da odemo na turnir. Imali smo tu neki ludački entuzijazam i ne mogu da kažem, u tom trenutku ja nisam to prepoznao da će to, ne znam, nija gde otići, ali me je vuko taj moment toga jer sam stvarno voleo to da igram. Ono, idem, putujem po Evropi, po svetu, igram neki basket i možda mogu da zaradim nešto od toga. Možda mogu nešto da zaradim od toga. To me je držalo. Pa svi snovi imaju svoju cenu. Da, pa Miša, ja sam talentovani za biznis isto na taj način i ono, tako isto, potrošimo 700, zaradimo 300. Izuzetno talentovani, multi. Ja mislim da taj moment svako kogod želi nešto da napravi sa sobom, nebitno da li je to YouTube, da li je to podcast, da li je to basket, da li je to, ne znam, nije vaši borilački sportovi, da mora da budeš toliko u fokusu, da te ne remete te ostale stvari koje jesu remetljive, kako da kažem, mogu lako da te pomere, ali da imaš svoj neki cilj i ono, guraj tamo, pa šta god, na kakvu god prepreku naiš. Da, a ti, kaži mi, Strahinja, kako je kod tebi šta ta tranzicija? Ti si ono... Brati, kod mene baš slučajno. Kažem, igrao sam taj 5-5, Češka, Slovačka, otišao godinu dana na Drač u Albaniju, počela korona i bilo je, otišao na basket slučajno, napolje, na Đačko, Vranković se vraća s povrede ramena, on da li će košarku, da li će basket, šta će. Bio Miroslav Pašalić, što igrao s nama, kao ima turnir u Aranđelovcu. I otišao u Aranđelovcu, osvojili, bio malo slabi turnir i mi smo otišli ono, baš da vidimo. I vraćamo se kući, tad je Dača Mijatović igrao s njima, za Novi Sad bio na list. I oni meni kažu, ma nema šanse, ja sam Dačom baš dobar drugar, generalno igrali 3-4-5 godina zajedno košarku u Radničku iz Kragujevca. I kao, ma nema šanse onda igra s nama. I on rekao, ajde da vidimo, čo da može, pa ovima vamo da računaju, hoću. I sad su oni tu dogovarali kako su. I mi napravimo stvarno ekipicu, da kažemo, korektno. I ti da bi u basket točno te challengere, moraš da osvojiš, ima određeni turniri u Srbiji, u Bosni, kako gde, da bi osvojio bi kvalifikovao na sledeći turnir. I mi krenemo, otišli u Bansku Bistricu, Slovačku, tamo osvojimo turnir, odemo u Prnjavor, osvojimo turnir, odemo u Pale, osvojimo turnir, a sva tri su bila za dalje. Ne vode svi, ima određeni turniri koji su, ali u principu da te dođu i malo ozbiljnije ekipe, tad Novi Sad ili Liman, u tom trenutku nije zanimalo jer su oni imali turnir, ali sve ostale dolaze. I mi osvojimo ta tri i tako krenulo, jedan, drugi, treći, challenger. Na prvom challengeru uđemo u finale, odmah na master, što je ono baš neverovatan uspeh, stvarno. Sad treba ekipa stvarno da bude baš ozbiljna da bi krenula od nule na prvom challengeru da uđe u finale i da ode na master. I onda je bilo godinu dana šta ću, kako ću, tu sezonu odigrao košarku i rekao, ajde, dosta, ćemo se posvetimo da probamo. Dobijemo podršku od UBA, zato smo i UB, oni nas tu malo poguraju da nam plaćaju turnire, putovanja. Sve,
Tako da smo mi imali sreće, nismo imali dug taj period ko što su oni imali, da je bila borba stvarno, bilo je. I on je na početku emisije rekao bilo je, ali je dosta lakši put smo imali nego oni ili Limane. Tako da nije bilo toliko teško odluka, pogotovo što su počeli dobri rezultati odmah. Jednostavno povučete, idemo i ono bukvalno jedan dan sam precrto, došao kući i rekao ne gra više košarku. Žena, kako ćemo, šta ćemo, od čega ćemo živimo, cepamo basket, valjda će biti sve kako treba. I sad jeste, evo, najbolji si igrač na svetu, prvak si sveta sljedeće godine, olimpijada te čeka. Wow, to je zaista je ono kakva priča. To ćemo još da vidimo ako selektora odluči da godinu. Naravno, bez pritisaka, samo malo. Bez pritiska na selektora, naravno. Ja ću biti podrška selektora u kutu da jebete. Hvala. Vjerujem se jebete nešto od mene u green room, u blue room. Naravno. Izvini, samo ono što je, da samo držam ona strahinja, ono što je jako dobro, pored milion nekih propusta u FIBA organizacije gde se mi ono sad kao neko ko je iskusan, ko je dugo godina tu kod njih, imamo tako neki žalbi, ono zašto ovako, zašto onako. Jedina dobra stvar je u suštini što ti jako lako možeš da odeš gore na vrh. Mislim, jako lako, u smislu zvuči jako lako, ali tebi treba 4 turnira da odeš da osvojiš finalni Masters. Nije nešto što neko radi, ako si kvalitetan i dobar, ako imaš dobru ekipu, kroz 4 turnira si na turu koji je ovako poprilično ozbiljan. Tako da, jedina dobra stvar u celoj toj priči za mene jeste što nove ekipe koje dolaze i koje su kvalitetne mogu jako lako da se probiju. Ranije je to bilo onako poprilično teže. Da. A reci mi, koliko je sad neki najveći fond nagrada? Na koji turnir je onako najviše para donosi? Ja sam izgubio taj moment, to strahinja sad ima, ja sam izgubio sad taj moment nagrađivanja. U principu, 17 ili 18 turnira ove godine, $40,000 nagrada. Znači na svih 17 po 40. Da, wow. Na svih 17 po 40, ovaj završni je, ajde te ne slažem. Mislim da je 60. Wow. I ovaj prvi što je bio je 50. To su ozbiljni. Da, a imaš ovih... Plus sponzori. Da, i plus imaš ovih što su po 20, njih imaš koliko hoćeš. Njih bukvalno ne možeš postići da ih odigraš. Ja znam se čega smo igrali basket, za lakat usta. Baš je došlo na neki nivo, baš ozbiljan. Nevjerovatno. I samo je to, meni je samo pitanje, ova godina je stvarno tri put veća nego što je bila prošla. Sad je samo pitanje da li će to biti održivo i da li će biti stvarno tako veliko ili jednostavno taj hype olimpijade gde sve nacije kroz turnire i što veću organizaciju turnira žele da skupe bodove da odu na olimpijske igre ili na kvalifikacije za olimpijske igre. A ste vi stekli sad pravo na ove olimpijske penzije? Jesmo. Svaka... Još što ste uzeli svetsku sad? Da, uzeli smo prošle godine. Svaka osvojena medalja na svetskom ili evropskom prvenstvu od kad je postao olimpijski sport. Da. Wow, savršeno. Kako je to fantastično. Inače, ljudi, mi ovu emisiju snimamo na dan pred petu utakmicu Denver Nuggets protiv Miami Heata. Denver vodi sad 3-1. Kada ova emisija izađe, možda će na mojim rukama biti još jedan, osim ova tri prstena. Četvrti. Svi navijamo za našeg Jokaru, za tog zaista neverovatnog tipa koji radi neverovatne stvari. Coach, kaži ti meni, molim te, kako je moguće da onaj čovjek onako igra i da onako dominira u igri 5-5? No, mislim da je prepametan i pretalentovan. Mislim da je to ono jedina razuman odgovor na tvoje pitanje. Generalno mi sa prva srpska liga u Srbobranu, on je igrao za Sombor. Moja sljedeća godina on je prešao da igra za juniore, kao junior. On je prešao da igra za juniore Vojvodine i igrao prvu srpsku ligu isto za Vojvodinu. U tom trenutku ono se vidjelo da čovjek ono vlada svakom mogućom situacijom na terenu. Iako tako bebast velik, bucmastad u tom trenutku, ali vidi se da to ono košarkaški IQ negde ne zamislio. Tako da ono ajde gleda basket, što nama ono dodatno nas ono boostuje i imamo tu neku podršku, oni Brankoviću jako dobri drugari. Pa onda posle nekog turnira se dopisuju, pa krene na vređa Strahinju kako igra loše odbranu. Svi vređaju Strahinju kako igra loše odbranu. Ali kao nekakar, nek igra tako napad. Nek ima lepe brko. Da. Tako da nama to ono... Ne znam, bili smo u Kini mesec dana kad je bila serija sa Lakersima za finale konferencije.
to se ustaje 10 sati ujutru, kafa, svi ispred televizora i navijanje. Tako da, ono, ne znam, za mene, ajde da sad čekamo da se uzme taj prsten pa da onda pričamo, ali mislim da je nešto neverovatno što je uspio da uradi sa tom ekipom i do sad, za mene. Da, jer mislim da ta ekipa, ajde, igraju stvarno jako dobro, ali ima ekipa sa više zvezda i sa boljim rosterom. Uspio da napravi što je napravio Jordan. Napravio od jedne, ne mogu kažem prosječne, nije prosječna ekipa, od jedne normalne ekipe je napravio tim. I pašu neverovatno sad svi razumeš. Ja sam juče gledao konferenciju za štampu pred petu utakmicu ovog njihovog trenera Maloja i on kaže, jedno pitanje bilo koje mi se jako dopalo, koliko ima veze što Marej dolazi iz borilačkih sportova, on ima nešto i neki background da se time bavi, meditacijom i ne znam nija čime, i onda je Mike Maloj odgovarao na to pitanje kao da mu to jako odgovara, da se to osjeti kod Mareja i ne znam nija šta. A ti si spomenuo koliko ih je on sve povezao i koliko je to neverovatno zapravo da je on, dobro, Marej je vrhunski igrač, ali Aaron Gordon, na primjer, je proradio pored njega neverovatno. Onda, Michael Porter Jr., onda Brown, onda ovaj, onaj, tako da to sad sve funkcioniše. Šta sad mene zanima, pre nego što pitam Strahinju šta misli o Jokari, pošto znam da ga lično poznaješ, rekao si to u nekom intervju. Brankjela je bar dobar s njim, mislim da ga ja... Dobro, ne upoznao si ga. Da. Da, mislim, ja sad, kada sam upoznao Jokaru, ne bi ni pričao s vama. Toliko bi bio pun sebe. Da sam ja razmišljao jednoj drugoj stvari, jer sinoć sam se prvo par sati pripremao na naš današnji razgovor i na ovaj podcast, a onda rekao, ajde da se uspavam malo sad pred ovo finale i sve, pred sljedeću utakmicu, pa da gledam malo njegove highlighte, pa neke analize, razumeš? Imaš jako gotivnih tih likova na YouTube-u koji analiziraju bukvalno svaki detalj igre jedne ekipe, šta se tu dešava i tako dalje. I onda dođe do jednog pojednostavljenja možda te njegove igre, koje mislim da je zapravo i suština Jokarinog odnosa prema igri. On je shvatio da zapravo kad si udvojen, imaš neverovatnu šansu da odigraš fenomenalan pas, jer jedan je prazan, jel' tako? Šta ja mislim se dešava kod Jokića je da on sekundu ranije pre svakog igrača vidi da će biti udvojen i već isplanira kombinaciju, a ovi ga prate, znači da čim ide udvajanje, da je svako, jel' tako? To sam ja sad malo možda pojednostavio. Ali ima Strahinja u tome istine da je to jedna od suština igre? To ima, vidi se na onim videima, kada on njima bukvalno pokazuje ili na timeoutu, gde on da stane i bit će sam. Bila je sad, ne znam šta sam gledao, neku situaciju je bila isečena, baš kako on prilazi Porter Junior i rekao, ja ću pričati ovde, ti mi nemoj ići ovuda, nego idi iza, ja ću dodati. Posle 20 sekundi dok su izašli na teren, on primio loptu da odmah ovaj zakucu. Kao da zna šta će se desiti unapred. Pretalentovanje, mislim da taj talent i taj košarkaški IQ ume da čita ljudi. I ono što jeste poenta njegove veličine u stvari što od svakog svog saigrača pravi boljim igračem. Nemaš takih puno trenera, takih puno igrača na tom nivou. Pa isto kao kad su poredili Jordana i Lebrona i ono vidiš tamo ono sezonu gde Jordan nije igrao, cijela postava imala ne znam koliko manje poena, koliko svega, kad Jordan dide, svi su bolje igrali. Ono su imaju veći, isto je i ovo. Ja njega najviše poredim. Pa isto ko za Denver što gledaju. Ne može, kad ne igra Jokić, oni ne mogu pobede. Realno nije za potcenjivanje, to su preozbiljni igrači, ja ne pričam o tome. Ali realno su im rezultati slabi. Mora da ima jedan koji vuče. Mnogo su im slabi rezultati kad on je na terenu. Da ne pričamo kad ne igra. Kad je on na klupi, pa pada rezultat. Pa već 5 minuta već pada. Jesi vidio sad ovu 5 minuta je sedeo protiv Miami, a ovo je bilo ovi nešto malo smanjuju. Čim je ušao odmah. Upalio trojku, razumeš, sa 8 metara. Samo da im kaže da su se prerano ponadali, razumeš. To je sprda s jednim. Nevrovatno! Ali niste ni vi daleko. Taj pobednički čitar. Daj, brato, dakle ovi daju trojke. Šta je ovo? Ja mislim da je on toliko lagan. Da, baš je lagan tip. Da. Mislim, lagan, skroman. A voli da se takmiči, voli da pobedi. Savršena zaista kombinacija toga. Ali ljudi, on je baš velik.
On je ogroman. On 26. Stvarno, pa to da. Svi govore, on na terenu ne izgleda toliki, razumeš? Ali ljudi, ne shvatljivo velik čovjek. Široki i... Naspram Šejkila, Šejkil uopšte nije toliko veći od njega. Vidio si par intervjua, znači on uopšte nema toliko velike razlike između njih dvojice. Baš je nestvaran sajz. Ima, ima onaj neki viralni video kad onaj, kad onaj mislim da je centar Phoenix Sansa ili kako se zove? Da, Ejton. Ejton, da, Ejton ono izašao iz igre. Dude, onako, Jokić is huge, man, he's huge. Onako malo dete, razumeš, da je stavio pored njega, pa mu se ovaj nije učinio toliko, jer kad je stao pored njega, brate, ono, prepoznaje Ejton, pazi, koji ono, isto grdosija, razumeš, jedna od centra. On se uplašio koliki je Nikola Jokić. Juče je i ovaj naš drugi heroj nacije, Novak Đoković, osvojio 23. Grand Slam. Ovaj, to ste verovatno juče ispratili, gledali ste... O, eto imamo sad njih dvojicu, imamo najboljeg košarkaša na svetu, najboljeg tenisera na svetu. Sve, brate, idemo najzdravije. Bila je zanimljiva scena, deki malo popio na žurci, nije malo stvarno za njegove navike, baš malo, ali išao je po kafani, pošto je Đoković mu čestitao. I onda je išao po kafani i samo dolazi od jevdru, ali te iđo koji će stigati. Samo je mocko kako je stigao, brat. To je bilo posle finala, posle uzeti titule. Da. Tako da je bilo. Ja, Mišo, kad će doći dan do nama nova čestita? Šta nama ima da čestita, brate? Možda ako dobijemo dete. Ja sam išao na... Dobijemo dete. Ja sam išao na Evropske olimpijske igre 2015. čini mi se. Ne, 2015. Evropske olimpijske igre i to je pred svaku olimpijadu, imaju Evropske olimpijske igre. Sad se dešavaju u Krakovu. I tu na toj ceremoniji Olimpijski komitet na otvaranju, basket je došao tamo na otvaranje i Olimpijski komitet ima sastanak ko nosi zastavu. I s obzirom na sve rezultate koje je basket uradio od ta svetska prvenstva, od tih sportista koji su tamo bili na otvaranju u tom trenutku, basketaš ja, najviše sam imao zlatnih medalja, evropski i svetska prvenstva i to. I onda su ovi donali odluku da ja nosim zastavu na otvaranju evropskih olimpijskih igara, koje je približno slično kao i otvaranje pravih olimpijskih igara. Mislim, ozbiljan je događaj, stadion, svi sportisti i ljudi koji gledaju. I meni je pripala ta čast da nosim zastavu. Prvo to mi je ono bio hype neverovatan, a posle toga i Novak me zapratio na Instagramu, znaš kao ono, i onda sam ja išao kod deki sa ovo sliko, ja sam tamo u tom trenutku išao kao, te joj prati Novak, kao ne broj, ne skloni se. Ali ovo što je ono radio stvarno. Jeste, Novak je baš ozbiljna glava. Dobro, bit će ti stići. Kakav je to mindset? Ne može niko to da stigne. Ne može to niko da stigne. Ne, to se sve druga dimenzija. To je druga dimenzija. I uopšte, evo, kakav je to mindset, razumeš, da ti tako dominiraš u jednom sportu toliko niz godina? Koji je to tempo? Koji je to tempo tih mečeva, tih turnira? Koliko već 10 godina? Koliko već igra dugo? Ja mislim da je to samo glava, da je on siguran da je on bolji od svih drugih i da je to mindset, kad izađem na teren, bolji sam. Ne, ali to je ali isto mislim da je on baš posvećen, nevjerovatno svojom. On može biti posvećen koliko hoćeš, bolje to telo se troši, svi smo mi sportisti, znamo ništa. Ja gledam, završi ovaj turnir, odmah leti na ovaj turnir, odmah leti na ovaj turnir, pa leti na onaj turnir. Tako, to je tako ono, 3/4 godine. Ima ono mjesec, 2 dana pauze i onda opet ludnice. I tako zadnjih jedno 12-15 godina. Da, 12-15 godina. Ajde, ne računam, ono dok je Klinac bio, mislim i tu je bilo tih, ali kad je ušao ovaj big league, razumeš, to je nestvarno meni. Ja, mi imamo našeg kondicionera, koji Acu, koji je baš fan Lebrona. Jemu je Lebron top 1. I onda, ja generalno nisam, da se ne lažemo, vi ste po konstituciji da nisam. A brat, koliko god ne može ga smišljati, Aca kad kaže on je 17 godina, 20 godina u ligi i tu je. I 20 godina je među najboljima. Nije se Boru dobio, nije se promenio ništa. I to je samo ta priča koji je Novak. On je 20 godina tu i on igra čovek, ajde da preterujem, ali koliko ima 84, koliko ima NBA utakmica u sezoni plus play-off. On čovek odigra... Najviše poena dao u istoriji. On čovek odigra 100, ajde da ne preterujem, 80 utakmica godišnje igra i on igra 80 utakmica 20 godina za red. Mislim, nemoguće, nestvarno. Ali jesi video, gledao sam negde na YouTube-u njegov ritual pred utakmicu. Jesi video to možda? Znači, on dođe recimo 5 sati pre utakmice. Znači, on krene da se zagreva bukvalno od ovako malog prsta. Pa to onda ima ceo fazon, bandažiranje nogu, vezivanje pertli, lagano ide ubrzavanje zagrevanja, pa onda zagrevanje sa timom, pa onda bajs, pa on...
Znači, on 5 sati diže temperaturu motora, da onda krene da igra utakmicu koja će trajati još 2-3 sata. To si 5 sati samo rekao. Da, ima, jako je zanimljivo, ima to negdje, se vidi, ja sam to negdje značajno našao na YouTube-u. I ono, bilo mi je fascinantno, znaš, sa kojom, znaš, i tu ti verovatno onda kroz tako jednu pripremu ulaziš u taj mindset koji njemu odgovara za tu utakmicu, i to čovjek sigurno radi tako 20 godina, ne sumnjam da i Novak, verovatno kad se sprema za svaki meč, da je tu svaki minut tih nekoliko sati pred ljudi su vanzemaljci. Sigurno jesu, ali mene posebno interesuje, to bih volio da negde da probam, da vidim kako to sve funkcioniše. Mene interesuju oporavci od tih mečeva. Da. Mene to sam interesuje, neko je odigrao, sada je Novak je odigrao turnir u fulu. Šta se dešava dan, dva, tri, pet posle tih turnira? Koji je to, koji su tu rituali i šta se tu dešava. Da, ili recimo, ja se sećam onog nekog finala sa Nadalom, mislim u Australiji, da je bilo, bilo je takvih finala i polufinala, znaš ono kad opale pet setova, pa igraju, evo to ono, po 6 sati meč na 40 stepeni. Znaš, i onda ga gledam, i sad on, nemam pojma, posle 2 dana završio je taj turnir, igrao je, znači, ceo turnir se lomio tamo na 40 stepeni. Odigrao finale XY sati, i onda ga gledaš, ono, nemam pojma, već to je bilo u nedelju finale, utorak, i on već na neki gala, onaj neki happening, humanitarne svrhe, u smokingu. Njega krio komoru neku zatvorenu, da nose ko u naučnim fantastičnim filmovima, znači odlede ga posle 2 dana. To mi je fascinantnije mnogo nego, ajde, te pripreme svako ima neke svoje rituale, to mi je nekako jasno i negde se i vidi, ali taj moment svi posle nešto da neko i krije iz određenih razloga, ali nisam to uspeo, to bih voleo da vidim. Mislim, dan posle, to je njima, to je njima isto. Em si slavio i razumeš li još treba da se spustiš iz te euforije maksimalno, i da se naspavaš, i da se odmoriš, i da se dobro nahraniš, i sve, i da si ti spreman, druže, da obučeš smoking. Ja kad obučem smokinga, nosio sam ga, znaš, miške, išao sam opera, bečka, levo, desno, x puta. Kad obučem smoking, druže, ja se umorim posle sat vremena, samo što sam nosio smoking. Znaš, ono iko kad vežeš kravatu i to, druže, pa se ono ukučiš, ako te pita neko nešto, ti ono kao, znaš, ne znaš baš kako da se ponašaš, razumeš. Ali očigledno njemu to sve nije nikakav problem. A nije ni Jokari, ili Jokara sad isto počeo se šminka. Svi kako dolazi na svaku utakmicu, uvijek neko delce kombinacija. Gospodski. Razliku od ostalih, bar gospodski. Da. Uvijek je odelce, neko, nešto, šmekerica i tako dalje. Mislim da njemu je, pored svega ostalog, mislim da su mu i ova dva brata ogromna podrška, je li tako? Jesu, što su stalno uz njega, što mu daju nekako taj, a? Jesu, tamo su. Mislim, on kako je otišao, tako su oni svi se preselili tamo. To su neke informacije koje su javne. Brate, oni sve utakmice, sve treninge, sve. Znaš šta me sad zanima? Mi smo imali ogromnu istoriju u bivšoj Jugoslaviji naše košarke i često se među košarkašima vode te diskusije. Ko je bio zapravo najveći igrač bivše Juge po vama dvojici? A čekaj, ko mi je bio sad tu? Da, Aleksa Avramović je bio tu poslednji. U pretprošlom podcastu, pogledajte to, ljudi, odličan podcast sa našim Aleksom, playmakerom Partizane reprezentacije. Aleks je rekao koji stopa Dejan Bodiroga. Šta ti kažeš, Marko? Pa ja, na primjer, meni je žao što se, na primjer, ne sjećam Dražena Petrovića. Uh-huh. To mi je žao. Pogledao sam to na YouTube-u što ima zabeleženo. Ali voleo bih da sam ajde, živeo nekde, da sam bio svesniji košarki u tom nekom periodu kad je on igrao. Ali za mene je Peđa Stojaković. Mi smo se budio sam se, gledao sam Sacramento. To ono, do korak do titule, 2-3 godine, koliko tu. On mi je, za mene, ajde da kažem, ostavio onako baš ozbiljan trag u košarci. Da. Sad prethodni, ajde, ono, Sale, Repka, Đorđević, Danilović. Mislim, to sve ozbiljne. Zbog tih ljudi sam ja počeo trenam košarku. Ali ajde da kažem, nam je najveći trag tog nekog ono buđenja uz NBA i ostavio da Peđa. A tebi? Pa ja bih složio sigurno za Peđu, samo iz razloga tog što imao sam najviše dodirnih tačaka. Mislim, on je na tom nivou, nije za poređenje, ali meni je kao malom idol bio Vujanić. Vujanić bio broj jedan. Da. Mislim, nije baš za taj nivo, a pričamo o najvećem ikada, tu mi ipak... Da.
Mada je Miloš odigrao ono u Indianapolis, je li tako? Tu je on bio playmaker, tu je odigrao fantastično. On je Jarić na poziciji playmakera, sećam se, počinjao petorku svaki put, igrao 5 minuta, pre četvrtine i napolje ulazio Marko. Da, Jarić da igra. Tebi, Miška, ko tebi ostaje najveći trag? Danilović, Đorđević, Bodirov. Cijela ta generacija, mi smo na njima odrasli. Mislim, i NBA, mi smo bili kao enciklopedija u to vreme. Ja sam znao sve igrače svih timova, ne znam koliko godina unazad. Znaš koga sam volio? Ja sam volio Indianu Pacers, volio sam Reggie Millera, koji nije imao nikakve dodirne tačke sa mnom, ne znam mene, ja sam njega gotivio. Uvijek sam te Pacersa, tu generaciju, to finale 99. s Bullsima. Oni su i bili onako prgavi su, onako, borbeni su bili jako. To mi je bio centar, ono, i kako se zvao? Rick Smith. On igrao sa Miroslavom Pecarskim. Je igrao koleđ. Zašto? Ne znam. Rick Smith i Pecarski su igrali za taj neki Maris koleđ. Mislim, mi smo se družili svoj vremenu i tvoj tata je igrao zajedno sa Mićom Pecarskim. Ali mi smo ta ipak neka generacija koja je, što on kaže, to je bila generacija koja je gledala u Dražena. Onako na vrhu, znaš. Dražen je za nas bio nešto ono potpuno novo. Brate, on je ušao u prvi tim Šibenke. Recimo sa 15 godina igra u prvoj petorci ili sa 16, lagaću te, osvojio već prvenstvo i onda taj ono bio, ono svi su ga zvali košarkaški Mozart, znaš. I ono što je danas potpuno normalno, to je on prvi radio, znaš, ono kaže u Dražen, ima, kaže, u Šibeniku ključeve od sale i onda on ujutro dođe u 6, pa šutira, kaže, na koš sat vremena, Bog te je, razumeš, ujutro pre svih. Znaš, što je danas kod dobar dan, razumeš da ti živiš za to, ali tada to nije bilo toliko tako, on je taj uveo taj neki profesionalni totalno odnos prema košarci, nažalost, eto, napustio nas je neverovatno mlad, ali ostala je ipak neka njegova legenda da traje. Ali kad sam spomenuo sad već tvog Ćaleta, koga puno pozdravljam ovom prilikom, nadam se da će se on mene setiti, jer ja sam bio, koji ti će li ovo, 66? 65. 5, je li tako? Da, znači, 5 godina starija, ja sam bio ono pionir i kadeti, kad je on već ušao u prvi tim. I onako skidao sam njegove fore, bio je onako jako mekan u igri, znaš, i lepršavo igrao, znaš, umeo je lepo da doda, igrao se košarke, razumiješ. Samo što nije mogu da ubaci. Ha? Nije mogu da ubaci. Imao je malo čudan šut. Malo čudni. Da, falio mu je taj šut. Neće joj reći, nije mogu da ubaci, imao čudan šut. Imao je malo čudan šut, onako, znaš, a to je na toj poziciji, onim dvojku igrao, jedan, obično. Jedan, dva, pa da. Jedan, dva, da, to je onako, baš falinka, ali ajde, Bože moj. Bio on u juniorskoj reprezentaciji, koliko se sećam, ondašnje Jugoslavije. Na nekim širim spiskovima. Jeste, na nekim širim spiskovima i tako dalje. Ali to je za nas ovde, za Novi Sad, za Vojvodinu, u to vreme bila velika stvar. E, a da povinem od istorije, sad on će sad otići, Bog zna ono, u pravi istoriju njegove košarke. Šta je sa Bulutom? Šta je Savić sam vidio skoro, rekao sam mu, te dođi kod mene u salu sad, pošto je penzionisan i basketaš i svi dolaze na kickboks. Rekao, mogu dođi kod mene, a šta je sa Bulutom? Pa Dušan je trenutno, mislim, ne znam da li je otišao, ali sad već 3 godine nazad Big 3 Liga Amerika. To sam teo isto da pitam, mislim, počeo sam pričati o tom. Da, to je nešto što se desilo novo u Americi. Ideja je bila da se bivši NBA igrači, bivši NBA zvezde prikupe da igraju basket i da na taj način malo se animira publika. On je otišao tamo kao najbolji igrač, najbolji 3x3 igrač na svetu u tom trenutku, tako. Pa je tu bilo neki peripetija FIBA, ne prepoznaje to takmičenje, ne može da igra jedno i drugo. Ali evo kako imamo informacije, ove godine ide u Big 3 i kad završi sezonu tamo septembra da će se vratiti da odigra, potpisuje sa Austrijom, tačnije Vijenom ekipom, potpisuje neki ugovor. Tako da se nadam da ćemo ga vidjeti već od septembra opet na terenima. Dušan je, ajde kažem, pionir cele ove naše priče i da nije bilo Dušana, ne znam ni da li bi negde u nekim trenucima postao i Novi Sad kao takav i on je vukao. On je počeo s Alcatrazom, tako? Jeste, Alcatraz 1-1, pa je bilo tu nešto ABA liga, tad ne znam kako se zvala NLB liga, čini mi se, je pravila neke 4x4 turnire na skraćenim terenima, košarkaškim, ali skraćenim terenima, nešto to između basketa i 5x5, da? Pa je to igrao i tu je negdje dobio informacije da 3x3 FIBA pravi, to jest da FIBA pravi sektor 3x3 i da će sve ovo da se izdešava. Mislim da nije on tad imao informaciju koliko se to daleko da ide, ali
Šta znam, ono, bili smo, peglali taj basket, bili smo nerazdvojni, nevezano za turnire, ne turnire, mi smo igrali na Đačkom, ono, stalno svaki dan se nalazili. Ove, nadam se da će da trenira u dobroj formi, vještinu nije izgubio, ono, eto, telo da ga samo posluži i to je to. A ti? Ja sam završio 2019. sam presekao. Pa znaš kako, izašao sam iz tog igračkog. Bilo mi je teško godinu i po dana, sigurno počeo sam ja da radim odmah kao trener, ali nisam bio s glavom. Da li igraš basket još uvijek? Pa evo sad smo, bili smo u Kini mjesec dana, mada su se ono pozitivno svi iznenadili. Dobio sam dosta kila, to je večita borba sa mnom, treningom, teretanom, čudom ludom da malo se dovedem u red. Ali bili smo priprema mjesec dana pred svjetsko prvenstvo sad u Kini. I organizovao sam tamo igranje 3-3 stafa, kondicionog trenera, ne znam, bilo je tu dosta trenera još sa strane, pa smo igrali 3-3. Ali drugi dan već koleno jednom oteklo, drugom ovo, kao i složit ćemo mi tu neke... To razumem. Da, tako da ono, odigramo dva dana, pa pet dana ono, se lečimo kod fizioterapeuta. Više smo bili kod fizioterapeuta nego igrači. A prvo premeza sezonu mu je bilo na Fruškoj Gori. Da, tu sam pokido ligamenta, kao da izvedem, ajde, kada je dotako to se toga. Ajde, idemo u Frušku Goru malo da istračimo, subota neka, jutro bilo. Malo da se relaksiramo, nećemo ništa nešto preozbiljno i poveli nekog momka što poznaje staze gore i trčali posljednjih 500 metara na kore neki stanem i zglob pokido ligamenta bio sam. Kolena, šta? Ne, zgloba. Zgloba. Bio sam 3 nedelje u gipsu. Da spomenuo si Beč i Buluta. Sad moram ja opet da udavim sa ovom pričom. Ja predno godinu dana, ja ono na Tacnu, što ima onaj tamo restoran, zaboravim kako se zove, što na Tacnu, natrpaš klopu, ne bih ga ni spomenuo u stvari kako se zove, kojih šiša, nek nas sponzorišu, pa ćemo da pominjemo imena restorana. Uglavnom je otišao da jedem na Tacnu i tu sad neki tip i ja rekao, jesi ti onaj rekao Strahinja Stojačić? On kaže, ne, kao ja sam Stefan. U tom se sretnemo. Ti si prvi koji je obrno. Da, i ja gledam sve njega za ovom Stefan. I ja naravno krenem ovo moje davljenje, znam tatu, znam mamu, levo, desno. I onda mi je Stefan ispričao da je on nešto sa Bečom, da ide u Beč, da tamo nešto krećete tu celu akciju 3x3, da je to tamo uzelo onako maha, pa sad kad si ti spomenuo Buluta kontam, šta radi Stefan? Stefan je bio da prošle godine igrao je tamo, igrao je za Beč prošle godine i imali su baš stvarno neke dobre rezultate. I ove godine i on krenuo tu neku saradnju sa Kinom, posle je tu neki ispod nesporazum iz njega i FIBE, ali i za njega isto koji za Buluc, nadamo da će sad početi da igra. Šta je tamo? Oni tamo je neki... zbog čega toliko vremena idete tamo i provodite? Pa nama su Kinezi generalno, nama UBU, su generalni sponzori kluba i mi u ekipi imamo jednog Kineza koji igra s nama. I... Ajde da kažemo, Ždero i Dača su dobili tu negde da pomognu, da ne kažemo, budu treneri više, da pomognu njihovim reprezentacijama, da i ekipama. Da se tamo, znači pomožete u razvoju njihovog basketa. Tako je, u razvoju basketa. Oni svi imaju svoje trenere, imaju ljude koji se bave njima kao igračima i kao timovima. Ja sam dobio tu i Danilo koji radi sa mnom, smo dobili, ajde malo sad tog nekog, nadzora kako to sve treba da funkcioniše i naših nekih ideja da prenesemo na njih. Konkretno ne radimo tamo, nemam ugovor sa njima jer je to onako sukob interesa, radimo, treneri smo reprezentacije Srbije, ali smo pomažemo da, ponašamo tim ljudima da kroz kampove, tako akademije. Ja sam do korone smo putovali, bukvalno svaki mjesec smo imali turnire u Kini i dosta putujemo tamo i vidim koliko ulažu, vidim koliko nas vrbuju sve naše trenere koji su malo uspešniji u tome, u svim sportovima. Mislim da im je sad basket baš onako malo iskočio, jer generalno opet nije toliko skupo da dođeš na olimpijske igre. I realno možeš za njih, baš za smiješne pare, da napraviš ekipu i da ima šansu da učestvuješ na olimpijskim igrama, što je njima već uspeh. Oni su uzeli medalju sa ženskom basket reprezentacijom olimpijskim igrama. I plus sve to su sa ženama uzeli medalju. Imaju žene su im ono neverovatno, kad pričamo o basketu. Ovako da... A jebo basket, kad dajte pričamo malo, da su ovako. I onda I mislim da je to bio kidač da pokušaju i da rade sa muškarcima, da dođu do... I sa muškarcima su oni bili na olimpijskim igrama, ali nisu ništa uradili.
ali mislim da je to onako veliko, jer 5 na 5 ta reprezentacija u basketu kineska, pitanje je da li će otići na olimpijske igre, a ovde imaju više šansa i onda mislim da kao i svakom olimpijskom... Ali oni su generalno srčani su jako. I ono, posvećeni su, do ludila su posvećeni. Jesu. Fali možda malo tog osjećaja, talenta tog nekog, ali... Nemaju, ali su radnici. Stiče rad. Mislim, sećam se, ono, oni su sali po ceo dan. Da. Što mi je došlo, ono je shvatio, čekaj, bre, čoče, pustite ljude, malo se odmore. Mi smo bili sad u tom njihovom olimpijskom centru. Tamo A smo gde, smešteni. U komu radu? U Šangaju. U Šangaju, sad je to njihov olimpijski centar, svi sportovi, baš ono preozbiljno izgleda i preozbiljni uslovi, mislim. Ne postoji sigurno nigde u Srbiji ni blizu, ne ni blizu, nego... Ma ne postoji nigde ni u Evropi. Ma da, možda ni u Evropi, nije ni bitno. Ali brat, kad ti vidiš one njihove gimnastičarke, 6, 7, 8 godina, kako? Treniraju i rade. Imaju put i imaju cilj, to je to. Ja sam skoro pričao, mi kad odemo tamo, pa onda idemo po njihovim klubima, ono, skidamo kile pred meče, regulišemo sve do merenja. I ja sam jednom zahvaćao trening klinaca koji imaju možda 5-6 godine, znaš ti kako to kod nas izgleda, klince pustiš, to svaki na svoju stranu, ne možeš. Oni, kao vojska, mirno, sve u glas, sve u pokret, sve sinhronizovano. Nema neko da ide da skrene pažnju, oni su kao roboti. Viš, to se zove, zate prekidam, to se nama desilo. Mi smo došli tamo 7 dana kampa u januaru, Strahinja je išao, idemo mi treneri, idemo tamo da uradimo neki kamp 7 dana. Strahinja ide s nama, tad u tom treneru, vodimo i kondicionalnog trenera, Strahinja treba da krene da radi nešto sa svojim telom, pa kao ajde idemo, svako ćemo se pomeriti kad idemo u Šangaj, idemo tamo da uradimo. To je bio trening kamp seniorske reprezentacije, ovaj, i hotel, zakazan polazak ispred hotela, peške je 7 minuta do hale, ovaj, u tom krugu olimpijskom, ovaj, polazak u 15 do 9. I mi sad ono u 15 do 9, mi silazimo u 15 do 9, napuštamo sobe. I dolazimo dole, a oni u 2 po 2, to su momci 25-30 godina, mislim, reprezentacija seniorska kamp. U 2 po 2, ovi štab, to jest stručni štab ide pored i čeka se samo signal da se krene. Čekamo se mi koji kasnimo minuta, ono, mislim, meni to bilo u tom trenutku, ajde, ono, krećemo, izlazim iz sobe, okej, držimo se mi tu neke discipline, trudimo se da budemo tačni, ali ovaj, nije to svaki put tako, nekako ja basket vidim kao nešto što je basket ima, treba da ostane tog malog opuštenijeg tog momenta. I ono mi, što je bro, ljudi ste vi, ono, ja sad zamisli Strahinju Brankovića i Majstorovića i Vasića kao aj dva po dva, idemo na doručak, na doručak u 15 za 9. Jeste za ruke da ćemo. Ja sve hoću da se vratim na kineskinje mimo sporta. Ima jedan drugar moj, znaš, on bio često, neću ga sad imenovati, ali bio on često u Kini, znaš, i sad pitao mu mi kakve su kineskinje, znaš, ono kaže, ma ima dobrih, znaš, nego, brate, jebote, uvek kaže nešto ili obuče, ili ovako, ili onako, pa mi pokvari ugođaj. Kaže, kad mi se skine, a ono obukla, kaže, gaće od brata, meni, kaže, odmah prođe volja. Ne umeju, znaš, ono da bude to sve kako treba, nego ono kao je mi ga valjda uzelo od brata. Jebno mi daješ, odaš, nema. Ma drugi svet, kriza. Brate, baš ono i to kad vidiš. I tako. E, kako ako privatno živite sad, pošto verovatno naši slušalci i gledalci zanima, malo sad smo pričali puno i o basketu i o sportu i o svemu, tako dalje, kako živite privatno, šta radite, čime se bavite? Porodica. Marko. U porodici, ja imam dve ćerkice, žena dve ćerkice. Svo ovo sad vreme putovanja, haosa, ludila. Čekaj, ti dve, ona dve? Ne. Ili zajedno? Zajedno. Da, kaže, žena je dve. Ja, žena ima dve, ja dve. Ne. Žena, imam ženu i dve ćerkice. Pa trudim se što više vremena da provedemo. Sedam i sad će šest. Bravo. Ovaj, to mi je ono... I hobi nekim je pecanje, ono, to bežim u prirodu, na vodu, ono, to mi... Eto. A ili to odeš ono baš da budeš dan, dva ili mu gledaš? Imam ja vikinicu na Dunavu, pa trudim se ono da idem, da spavam, ono, pa to je dva dana složim pecanja. Da. I to je ono totalni pis, zaboraviš basket, zaboraviš sve. Sve zaboravimo, nemam signala tamo, ovaj, Dunav je na granici sa Hrvatskom, šuma, nema signala, redko ko možda me dobije, kad me dobije, ne čujem te, nemam signala. A to je tamo kod tebe blizu Bačke Palanke negdje? Jeste, ovaj, baš sam sad, juče sam se uveče vratio. Ovaj, tako da mi je to negde, tu tražim negde, mir sam sa sobom. Eto. Doctor Strange? Isto, žena, deca, kuća. Da. Ništa. Koliko imaš deca? Troje. Bravo, koji si godište ti? 92. On 27 godine. Jel' tako veš? Sam dobro skoro? Ne. 32. Sad će 31. Sad će 31. Koliko su ti deca? Pa ima i malih i velikih.
8-5-3. Bravo, majster. U principu, to je. Žena, deca, full fokus je na basketu. Malo filmovi, serije i to da se opustiš kad nisi u fazonu basketa. Isto smo, bili smo i ja i on smo zaludjenici za pecanje, baš. A i ti si isto pecaraš? Isto, ali on uspe da pobegne, ja baš slabo. Čak smo i uzeli neki čamčić mali, imamo ga tu na Dunavu, na vezan, kod diskonta. Ali ja isto nijedno nisam bio da pecam, uzeli smo ga prošlo leto. Da. A on ode sve na vreme i baci varalicu i to. Uvijek mi je fascinantno kako ljudi imaju žice peci. Ja, mene izvinjamo. Poludeo, Mišovi poludeo. Ja mogu na dinami da pecam. Da te šikare, da baci bar. Kome zna, niko ne može da poveže pecanje i mene kao sa mojim karakterom, ali ja sam nešto prebacio i to mi je bio ono za mene i odmor i najmanje se tu ono pecam, volim kad upecam, ali najviše mi je to ono da sedim i da budem tu u prirodi, ono voda, ptice i čuda luda, šta sve češ. Ajde da pomenemo da ne zaboravimo i sve ostale ljude koji su važni za sve ove medalje koje vi ljudi donosite. Koje takođe moramo da dovedemo, mislim, nemamo velik spod. Recimo da krenemo od Dejana Majstorovića do svih onih koji igraju, igrali su, koji vas pomažu kao treneri, fizioterapeuti i tako dalje. Red je da spomenemo sva ta imena i da se, jer to je zapravo kolektivni uspeh i ovo je kolektivni sport. Marko. Aj Marko. Pa ja bih, hajde, Marko Branković, Dejan Majstorović, Nemanja Barać, to su momci koji nastupaju za UP. Imamo još kineskog igrača, kako ga mi zovemo, Lukas. Kinezi vole sami sebi da daju neki nadimak, to jest neko novo ime da nije kinesko. Mm-hmm. I Vladimir Đorđević, to je ekipa, to su igrači. Ono što je jako bitno, Danilo Lukić koji radi zajedno sa mnom trenerski posao, Aleksandar Mirošević, kondicionalni trener, Darko Krsman, kondicionalni trener i Stojan Subošić, fizioterapeut. To je neki tim od nas petorice koji vodimo računa o njima. Tako da, meni to, negde sam to i skoro spominjao, mislim da mi je taj moment za mene lično kao trenera jako bitan, da imam oko sebe tim ljudi koji mi pre svega prija, meni lično, a onda da pokušam da prebacim da prijaju i njima. Jer ta neka energija i to nešto zajedništvo je pre svega ključno. Naš sport je negde između individualnog i kolektivnog sporta. Da. I bodovi to govore, ono, svaki igrač po osobe skuplja neke bodove, ali ja volim da je to jedan dobar i zdrav kolektiv, i da je samo kao takav može bude najbolji. Koga bi ti, Strahinja, pomenuo? Evo, rekli smo Dušana Buluta od igrača koji su utabali vama stazu sad možda za ovo svetsko prvenstvo. Ko je tu bio bitan poslednjih svih ovih godina u 3-3 srpskom basketu? Pa sigurno, to je prvo počeo Novi Sad, gde su bili, ja se ne sjećam do duše tih baš prvih igrača koji Marko su počinjali. Marko se sigurno sjećao, tako. Da, ali meni tu što je ostalo iz te neke poznatije istorije, gde Ždero, Savke, Dušan i Deki, gde se posle priključio Toma i naravno cijela ekipa Limana koja je, da kažemo, druga. Posle njih jedno vreme i dok su oni igrali su i Limanci, igrao Stefan i Aleksa koji više ne igraju. A svakako tu su i Koja i Vaske koji su tu s nama i treniraju, igraju i dalje. Vaske igra sad s nama na svetskom, a i Koja je tu, to bolje selektora pričali, jedan igrača koji je i s reprezentacijom na kog se računa sigurno. Jasno. E, ja, Markonija, htio sam da pitam, sreo sam, rekao sam Disavića, nisam stigao, nešto smo bili nešto na frku. Što on radi sad? Je li ostao? Marko je prošle godine igrao za Peking sa tri kineska igrača. Ove godine, mislim da odigrao sad neki turnir, ali fokus mu je prebacio se na trenerski posao. Mislim da je čak i sad prijeden za challenge. Pa, oni vole da imaju tako nekoga tu u stafu ko kad je stani panika, da mogu da ga iskoriste igrački. Tako da, ali mislim da njegova glava lagano se prebacuje na trenerski posao. Bude tu u Novom Sadu preko zime van sezone. Sretnem ga tako neko i tebe što sretnem tako po gradu. Bili smo sad zajedno u Šangaju, nismo se dugo nešto ni videli, ali smo proveli jedno mesec dana u Šangaju. Imali smo mi onako turbulentnih
stvari vezano odnosa i svega oko olimpijske godine, to jest prošle olimpijade, oko tima ko igra, ko ne igra. Ali ovaj prošlo su to, prošlo je, pa sada funkcionišemo svi, bože moj. Savki je bio te godine kad smo se mi spojili, da kažem spojili. Mi smo bili Vrbas, oni Novi Sad, ali te godine su Savke Deki, Ždero i Dača, daj da kažemo. I ja i Brian Kjela napravili tu neku ekipicu. S tim što Savki postoje olimpijade i on je već bio da li će da igra, da li neće. U tom trenutku još nije bilo sponzora, on u Kini dobio sigurnu platu i to i... U tom trenutku odlučio da ode u Kinu. Ali dobar je Savara. Dobar je, dobar je cijela ta ekipa. Šta gledate oko, kad se opuštate od filmova, serija, gledate Državni posao, mi smo fanatici Državnog posla, recimo. Svovremeno smo i gostovali, onako. Da, pa to zato ti pitan, da li ih vratite. Šta gledaš još, šta voliš, šta nemam pojma. Ne znam, uvijek to Netflix neka serija iskuči. Nešto ga iskuči ti nešto, pa i onda samo ono opušteno. Već je došlo od toga da ono, na Netflixu, mislim da 60% smo pogledali. Ono kako svaki avion skineš, pa avion ugledaš, pa aerodrom. Sadac o Arnold. Ja to nisam gledao. Nije. Pogledaj, sad je izašao skoro. Imaš iz tri epizode, fantastičan je. Imaš ono prvi, ono atlet, koji je bio sportista, drugi je ovaj, glumac i treći je političar. I stvarno stvari koje nisi mogla čuoš, a ne u intervjuima. I ono povratke, te neke snimke, kad je bio klinac, gde je trenirao, kako izgleda, dok mindset, taj njegov neverovatan mindset. Morate to pogledati, stvarno, fantastičan. To je sad skoro izašlo, sigurno. Da, može nedlju dana. To. Nismo. Sad nismo na putovanju, ali sad spremamo za Mongoliju. Mi već sutra putujemo za Mongoliju. Wow. Jel me zezaš? Da, za Mongoliju i to je dva dana jahodja. To je najdalje putovanje, verovatno, koje idemo. Pa mislim, nije geografski nije najdalje, ali je najnezgodnije. Da, najnezgodnije. I tamo... A jeste bili već u Mongoliji? Yes. Igrali ste već tamo. Pa kako da odeš u Mongoliju? Ja lično nisam, ali svi koji su bili pričaju, je to neka nadmorska visina jeziva. Mongolija, Ulan Bator, taj glavni grad Mongolije je na neki 2000 km. Dobro. Ovaj visine. Mislim, i kad sletiš u Mongoliju, nema ništa. Mislim, sem prirode nema ništa. Ne znam da li imaju ta Ulan Batoru je sve. Da, to je nešto jedno od najnaseljenijih zemalja na svetu po kvadratu. Ali se sećam, ono, izašli smo. Mi dođemo sutra, odmah igramo turnir. Ovaj, došli neki Brazilci isto, neka brazilska ekipa u Mongoliju. Izgubila jedan ceo dan na jet lagu i u prevozu. Ne znaju, negde izgubio im se ono dan. Ovaj, mislim, izgubili jedan dan mučenici. Bukvalno su izgubili jedan dan života na prevoz samo. Zbog vremenske razlike i toga koliko su proveli. Ali je neverovatno, dođeš tamo kao neko da te prikovo za onaj basket teren. Nema u noge, mislim, padanje u nesvest od napora i od svega, baš nezgodno. Mislim da mora sve dosta ranije da se prilagodimo. Da, bar 5 dana. Pa minimum. Ja sećam mi kako smo išli u kinu da radimo mečevu i smo dozvali 5 dana ranije. Da. Jer 3 dana nam je minimum trebalo da se dođemo sebi. Sigurno. Minimum. Obično kažu ono da najidealnija moguća opcija je koliko vremenske razlike, toliko dana da se ide ranije. Ali ovaj da, ali to je ono, za nas to je nemoguće, zato što evo sad idemo u Mongoliju, već sljedeći onaj tamo vikend je Francuska, mislim. Da. Sad treba direktno se leti za Francusku, hoće ne dođemo kući na 2 dana malo samo, mislim, baš je komplikovano. Mi sad na primjer raspored idemo za Mongoliju, iz Mongolije dolazimo kući na 2 dana, pa idemo direktno za Francusku, sljedeći vikend igramo. Pa utorak, sredu Izrael, pa subotu, nedelju Francusku i odmah iz Francuske za Makao. Za Makao, čovjek. Baš ludilo. Makao je ludilo. E, ali fenomenalno, meni to super zanimljiv život. Ne živite kao... Stvarno jeste i ne može se žalimo. Ali ovo sad kad ova godina, ova godina je jeziva. Znaš šta je samo, to jeste, to je stvarno super. I sad kad bi nekom rekao i krenuo da izlačiš kao nešto negativno iz cele te priče, ono, aj nemoj da nas zezaš, majke. Da, ja ono moru ali mi dođemo u petak, u subotu igraš, znači petak nema, subotu igraš, nedelje igraš, u ponedjeljak ideš kući. Da, ti ništa ne vidiš. I ti sad kao, ajde da izađem negdje iz hotela, da odem da vidim Makao, šta da vidim? Da. Mislim, prvo oduzimanje energije, fokusa, svega za turnir. Jer je bukvalno sad postalo tako. Ranije, dok nije bilo ovako, na ovom nivou, ti si mogao, ono, produžiš kartu, pa dođeš dan ranije, dođeš dan kasnije, da vratiš se dan kasnije, pa kao da odeš da vidiš nešto. Da. Ali, sad je gotovo nemoguće. Sad sam napravio neki deal sa ovim iz Mongolije, sreo sam tog čovjeka koji organizuje turnir u Kini,
zamolio sam ga, što imaju sledeći tamo neki turnir u septembru, čini mi se. Pa sezona pecanja u Mongoliji počne od septembra, pa da ostanem 3 dana duže. Da upecaš jednu mongolsku ribu. Miške, koji smo ti ja srećnici, čovječe, što imamo uvek ovake goste da razgovaramo sa njima, jebate, no to je neverovatno, čovječe. Pa da, proživljavaš se ponovo, znači proživljavaš njihove živote kroz razgovor. Da, uživacija. Znači, ali mislim, u sportu smo svi, onda ja mogu da se poistovetim s tim, jer ja dosta često putujem sportcima i znam šta je to, kao ono Strava putuješ, pa Strava putuješ kad bi ti otišao turistički da. I da možda izađeš, da odeš, da vidiš, ti ne vidiš ništa više od aerodroma i hotela ništa. I sportske hale, to je sve što ti vidiš. Eventualno, znaš, ono ispred, ako ti hotel u centru, pa malo da uhvatiš nešto, ali inače... Ali meni je i za vas, meni je ono big respect, ono, i vaš sport je nevjerovatno, mislim, ima jesto ozbiljnu ekspanziju, ono, kako ranije to bilo, mislim da... Jeste, ali opet su to, pare su smešne. Ne, dobro verujem. Kickboxu su pare smešne, mislim, samo taj top 5 mogu da uzmu neku lovu, ali to je opet, s obzirom koliko se odričeš i koliko tebe tvog tela košta to. Ne. Razumeš, to su, mislim, da smo baš i para su smešne. Jel ti žao nekad što si batalio basket? Ja sam morao, meni su kolena otišla, ja i dan danas kupujem iz kolena, ja jedan basket odigram, ja nedlju dana se oporavljam. A obožavam ga, volim više od svega da igram basket i više volim basket. Meni sam postao razgovora, ja bih sad ono najradije. Ja odmah otišao negdje šutiram malo na ja više volim basket. Negdje ima neka lepa mrežica, znaš, pa ono... Više mi sreće daje, ono, cijelo detinjstvo, cijelo život. Mi smo sad tamo na terenima, tamo treba, lepa je podloga, ova naša, ne bole kolena, ništa. Liman 3, tamo iza domova studentskih. A, znam, kod onog jedra, onog, znam gde je jedro, da, vidio sam taj teren. Da, tamo smo stacionirani, tamo smo po ceo dan, ima nekog. Sam rekao da kafana, da moraš lokacijski, da je kafana, ono kafana, ono, nekako bitno. Tamo smo. Da. Ali mogu kažem da vi živite moj san. Lokacije po kafanama, kaže, a godine po ženama. Ljudi, hvala vam stvarno, nadam se da ste gledalci i slušalci ovog Radi novim podcasta, svi uživali. Vidi, ja bih mogao još 3 sata pričati sa svima. Miša bi mogao još 3 sata i ako imaš, Miša, još nešto što si želeo da pokreneš neku temu, još uvijek imamo vremena da zabaciš ako ti nešto ostalo otvoreno. Pa ne, hoću da pokrenemo temu da klijenti koji žele da treniraju se bave s tim. Bravo, da, odlična stvar. Ono, kako, kome da se jave, gde su klubovi, preko čega da dođu u kontakt do vas. Meni, pored ovoga svega, ovo je sve onako jedno nešto što je lepo i što oni realno bez neke prevelike naše pomoći dolaze do... Kad pričam naše, pričam o stručnom štabu. Ono što meni jako bitno i čime se bavim unazad 3 godine, tako sam i počeo, tako sam i ušao u basket, jeste što smatram da oni neće ih biti u basketu za one tamo neke olimpijske igre. I mislim da je moment sad ovog celog hajpa i ovoga šta mi radimo jeste da se ti klinci zanimiraju da oni dođu na basket, da probaju basket, da vide da imaju i drugu opciju. Ali gde? Posle, mislim, gde? Ima ima klubo, mi kao... baš registrovani klubo, basket klubova. Ima kako ne. Ima, ali jako malo klubova se generalno bave mlađim selekcijama. Mali je problem što takmičenje za klinice samo ima, kad pričamo o reprezentaciji, u 17, u 18 i u 23. I onda, mislim, treba da se radi. Sad je u Beogradu ima U23 liga, samo za do 23 godine momka. Mislim da je taj put negde da se naprave lige za te klince, to pre svega mora. Mi se trudimo kroz trening kampove reprezentacije da prikupimo svu najtalentovaniju decu koja nisu 5x5 reprezentaciji. Uh-huh. I to radimo svake godine i odatle izaberemo ekipu koja će nastupa za reprezentaciju za to godište. Ali isto tako jako puno dece se javlja gde možemo, šta možemo i ja nekako volim da oni ostanu u košarci 5x5 što duže mogu, a da preko leta, kad su gotove sezone, da se priključe nekoj od ekipa. Ono što ja na tom kampu, prvo što im kažem, evo, ovo vam je prilika da se sad upoznate. Vi ste svi momci koji ste sami odlučili na naše pitanje da li želite, vi ste rekli da želimo, roditelji su rekli može, treneri su rekli može. Znači, evo, upoznajte se, ovo ste vi sad basket ekipa od vas 40 koliko vas ima ovde. Napravite između sebe ekipe. Prijavljujte se, takmičite se, šta god treba od pomoći, sredstava, oni prepoznaju sad to kao seniori, UB, Liman, sve te seniorske ekipe i hoće da pomognu svim tim klincima i mi, Akademija 33 Srbijan Akademija isto,
ovaj, pomaže u razvoju tih klinaca. Bili su nam celu zimu na treninzima njih, jedno 7-8 tih mladih momaka, 17 godina. Tako da ovaj, imate kontakt, imate, znaju oni sve već otprilike, to su, ako gađamo te momke koje upoznati su se... Imate Instagram stranice? Ima sve, da, Instagram stranica, mogu da nas i lično kontaktiraju. Koja Instagram stranica? Jeste, mogu ovaj... Pa reci koja Instagram stranica? A, Trixty Srbijan Akademija, po pitanju tega, moja Instagram stranica služi za, eto, malo ovaj... malo moje promocije i promocije UBA i reprezentacije, tako Marko da... Marko Ždero. Marko, Ždero 13. Ždero 13. Da. Ždero 13. Jeste. Aco. Ovo... Ding, ding, ding. Ždero 13. Ždero 13. Tako da ovaj... Strahinja Stojačić. Jeste. Da ne davim previše... Miša Ronin. Mene ne moraš. Da ne davim previše, ali ovaj... Pozvao bi ih sve i dobrodošli su. A koji je sistem, imate ono termine kad trenirate ili oni dođu pa igrate basket? Kad su to predokupljanje reprezentacije, mi ih sve okupimo, sve izanketiramo i sve okupimo. Sad nam je u 23 trenutno u Novom Sadu, treba da se održi taj kamp u 17, treba da se održi kamp u 18, to je sve mjesec dana, nekako gađamo pred takmičenje to kad su evropska svjetska prvenstva. Strahinja, ti si u prime-u, želje. Planovi, snovi. Želje, planovi, pa svakako što se tiče sporta, sljedeći cilj olimpijske igre. Prvo da izborimo to, da se kvalifikujemo direktno na olimpijadu, da ne rizikujemo učešće, a posle toga i ta zlatna medalja na olimpijadi. A posle toga Big 3, ništa toga? Posle toga, moj neki plan je pred selektorom da ne igram još dugo. Olimpijada i možda još godinu, mislim da ono... Pogotovo za reprezentaciju, to mislim da trebaju mlađi. Mi smo uradili šta smo uradili, a što se tiče mojih ličnih, ja bi ostao više vezan za tu Kinu nego što bi išao za Ameriku. Tamo mi je sve okej, odnos njima vrhunski. Super. Mislim da je to neka realnija budućnost. Svako volio bi zagran za Big 3, nije priča uopšte. Ali generalno mislim da je mnogo realnija Kina i oni imaju isto svoje lige poput Big 3-a, isto što ih FIBA ne priznaje, ali vidjet ćemo. O tom potom. Prvo ovu godinu završimo kako treba. Top. Olimpijada. Top. E sad možemo da završimo. A gdje je olimpijada sljedećeg godina? Paris. A u Parizu? Sad smo pričali danas. E to ćemo ti ja da idemo. Bar na tri dana. Moramo. Idemo bar na tri dana da jednom da vidimo olimpijske igre. Sad smo pričali, a danas na doručku slučaj nije, nismo znali. Ne, već nešto nema karata za basket. Danas nam kaže ovaj Bareš igra s nama, neki njegov drugar teo da kupi. Nema. Zamisli čovjek. Jebote. Nešto na kodove, pa još ostalo određeni broj ljudi, pa... Sreća. Ko će da je dobije? Ljudi, hvala vam još jednom stvarno što ste bili ovako sjajni gosti. Hvala vam još jednom što ste obradovali našu zemlju sa vašim uspjesima. Što ste nas sve učinili ponosnim. Put, i sve nas učinili ponosnim, naravno. Pratite Radin i Ronin podcast, nemojte da ga subscribe-ujete nipošto ako vam je teško. Ako vam nije teško, subscribe-ujte i vidimo se uskoro u novoj epizodi. I pola tri Jokara. I u pola tri gledamo Jokaru danas, mada ovo kad izađe, znaš je fora što će već, oni će već znati. E, gle, oni se ložili kao nisu bili sigurni da li će Jokara da uzme prsten i to kao. Šta ovi znaju. Uzima ga danas. Hvala vam svima, čujemo se, vidimo se. Pozdrav.